uživo u koncertu došla je i Sara Jo, koja je bila u ulozi paparacolova. Na glasu ko žena oba. Sjajno se provodila i Marijana Mičić, a nakon 3 sata pravog muzičkog rollercoastera i koncerta prepunog emocija, svoje utiske sa nama je podelila i Zvezda večeri. Želja je bila ogromna da napravim Beogradsku arenu, kao što sam i u 12. mjesecu radila i Zagrebačku arenu. Želje su mi se ostvarile. Koliko smo reklama imali? 0. Jako malo, da. Jako malo i nevjerovatnom brzinom su karte otišle. Tome se moram priznati, ono, nisam nadala će to ovako otići. Toliko sam bila sretna kad su mi javili. Nisam mogla vjerovati. Iako je razmatrala opciju da napravi i drugi koncert, istakla je da se odlučila da je jedan dovoljan, ali da taj mora biti savršen jer je veliki perfekcionista. A nas je zanimalo i šta kažu njeni saradnici Tonči i Vjekoslava Huljić, da li je zahtevna. Djelujem nekako sa Huljićima već nekih, od 2010. sam se nekako uključila i u taj dio, ne previše, jer ipak oni to znaju bolje od mene. Oni su ti koji pišu najbolje pjesme, Vjekoslav piše najbolje tekstove, pa se tu, ali više se ne bojim reći da mi nije dobro ili da bih htjela nešto promijeniti, ali onako, slatko, pa mi oproste sve. Vratili smo se temi koncerta, jer Suzana Bini nisu izostale. Ja nekako ne volim, ja sam ovo što jesam i ne volim glumatat. Šta mi dođe to i kažem, nemam pripremljene govore, ne volim previše pričat, ja volim sve nekako pjesmom reći. Kako nam je Nataša obećala da će organizovati žurku slavlja, pitali smo Jelenu šta očekuje. Kako ne pijem alkohol, ja ću vjerojatno biti sa nekom čašom ili bocom vode u ruci, kao i uvijek. Malo ćemo se porazgovarati, malo da plesat, ako nam puste neku dobru muziku i to je to, ići kući leći. U ovom mjuziklu isprepletane su životne priče 5 različitih žena. Priča o sreći i ljubavi, prijateljstvu i poverenju, ali i nezadovoljstvu i neostvarenosti. Publika je još jednom tokom vikenda aplauzom pozdravila vesele devojke. Prilično dobro primila, pod znacima navoda, kod publike i zaista je jedna od, ja mislim, omiljenih u ovom pozorištu. Iako ovo pozorište ima doaru, ali evo, srećne okolnosti da igramo tako dugo i skoro smo 100. Nikad rekla ne mogu ja tog dana da radim, danas mi je rođendan ili tada mi je rođen. Ne, uvijek prihvatim i neko to zna pa me onda čestitaju mi, neko i ne zna, ali ja čutim. Ne volim, ja nisam baš neki tip koji voli neke svetkovine i da prosto zamaram nekako nikoga svojom privatnošću. Kako ćete, šta se to još dešavalo tokom vikenda u prestonici? Postoji velika zainteresovanost za to moje štivo. Ja ne bih htjela da komentarišem bilo čiji komentar, zato svak ima pravo na svoje izjave. Ja nešto nisam ni iznenađena, verujte mi. Ja sam negdje i očekivala tako nešto. I ako je neko pažljivo čitao to što sam ja pisala, neka to ostane mojim unucima. Drugo, što koje su kolege kupile, ne znam, ja znam. Čula sam da je neko kupio 3, neko 5, neko ne znam koliko stanova, svaka čast. Stanova. Bolje da ulažu u našu zemlju nego negdje sa strane, tako. Kako je jednako uspješna na svim poljima, otkriva nam i da li postoji nešto što Nedi Ukraden nedostaje. Drugo, imam jednu zdravu porodicu, to je, znate šta, to je velika stvar. To je velika stvar, zaista. Uspjela sam svom detetu biti otac i majka u jednom teškom vremenu, odgojiti jednu divnu ženu, odškolovat, 3 unučića mi je rodila, što je meni najveće blago, kako da vam kažem, nema veće sreće. Šta nakon toga čovjek da poželi, ja ne znam, stvarno. Možda neku novu ljubav? Da imam nekog dobrog i lepog i pametnog muža, to će zimovati. Dakle, od emotivnih do života saznali smo odgovore na brojna aktuelna pitanja, te smo Nedu pozdravili jer je publika nestrpljivo čekala da još jednom priredi provod kakav samo ona ume. Nova premijerna nedelja je upravo počela uz najnovije priče iz života vaših omiljenih zvezda, a u istom ritmu nastavljamo već sutra od 11 časova. Zato se vidimo tada.
Želim vam prijatan ostatak dana uz program televizije Pinki i najnovije hitove koje možete slušati na talasima Welcome to Vanradija na 100.4 MHz. Doviđenja!